Bonjour à tous et bienvenue na francuski na srpskom. Danas učimo kako da postavite svoja prva pitanja na francuskom jeziku. Cilj ove lekcije je da savladate osnove govorne konstrukcije i progovorite tečno, potpuno bez straha od grešaka. Pre nego što počnemo, kliknite na dugme prati ili subscribe i lajkujte ovaj video kako ne biste propustili nedelje lekcije koje vam pripremam. Spremni? Krećemo. Prvi način je intonacija. To je ujedno najlakši i najprirodniji model koji koristimo u svakodnevnom opuštenom usmenom govoru. Pravilo je da jednostavno izgovorite običnu izjavu i rečenicu, ali podignite glas na samom kraju. Na primjer, pitanje glasi: Tu parles français? Odgovor je potvrdan: Oui, je parle français. Ponavljam: Tu parles français? Oui, je parle français. Sada drugi način je upotreba strukture est-ce que. Est-ce que. Ovo je najpopularnija i najsigurnija upitna fraza u francuskom jeziku. Ona sama po sebi nema prevoda na naš jezik, ali sagovorniku služi kao jasan signal da sledi pitanje. Konstrukcija je jednostavna, stavimo est-ce que i dodamo izjavu u rečenicu. Na primjer, Est-ce que tu parles français? Možete odgovoriti: Oui, je parle un peu français. Ponavljam: Est-ce que tu parles français? Oui, je parle un peu français. Treći način je inverzija. Nju koristimo u formalnom, poslovnom i književnom stilu izražavanja. Formira se tako što glagol i zamjenica zamene mesta, a u pisanju ih obavezno povezujemo crticom. Konstrukcija je, dakle, glagol pa zamjenica. Na primjer, Parles-tu français? Parles-tu français? Odgovor može biti: Oui, je parle français couramment. Oui, je parle français couramment. Prelazimo sada na upitne reči. A naša prva moćna reč je qu'est-ce que. Qu'est-ce que. Ovu frazu koristimo kada želimo da saznamo šta neko radi ili šta se uopšte dešava. Ona jednostavno znači šta. Zamislite situaciju u restoranu pa pitate, na primjer, qu'est-ce que tu manges? Važno pravilo za samoglasnike. Ispred zamjenica koje počinju na samoglasnik, kao što je il, gubimo krajnje e i pišemo apostrof. Tako dobijamo qu'est-ce qu'il fait. Qu'est-ce qu'il fait. Sada da ponavljam pitanja. Qu'est-ce que tu manges? Qu'est-ce que tu manges? Drugo pitanje. Qu'est-ce qu'il fait? Qu'est-ce qu'il fait? Moćna reč broj 2 je qui. Qui. Nju koristimo isključivo za prepoznavanje ljudi i znači ko. Dakle, uvek se ne odnosi samo na osobe. Pogledajmo primjer kroz pitanje i odgovor. Na primjer, qui est? Qui est? Ili na neformalno, c'est qui? C'est qui? Odgovor: C'est mon professeur de français. C'est mon professeur de français. Treća moćna reč je u. Ona označava mesto ili smer i znači gde. Obratite pažnju na akcenat na slovo u ili na francuskom u. On je obavezan jer grafički razlikuje ovu reč od reči u bez akcenta, koje znači ili. Ako nekoga pitate gde živi, reći ćete où tu habites. Ako je neformalno, ako ćete formalnije, où habites-tu? Ako ćete sa qu'est-ce que, où est-ce que tu habites? Où est-ce que tu habites? Odgovor može glasiti: J'habite à Paris, près du Louvre. J'habite à Paris, près du Louvre. Sada spajamo dva važna pojma:
kako i zašto, odnosno comment i pourquoi. Comment, pourquoi. Comment objašnjava način, dok pourquoi traži razlog. Kada se predstavljamo, pitamo comment tu t'appelles? Ako je neformalno, comment tu t'appelles? Sa druge strane, kada tražimo uzrok, pitamo pourquoi tu apprends le français? A opet ako nije formalno. Pourquoi tu apprends le français? Kompletan i tačan odgovor glasi, na primjer, je m'appelle Alex et j'apprends le français parce que c'est une belle langue. Ponavljam, je m'appelle Alex et j'apprends le français parce que c'est une belle langue. Je m'appelle Alex et j'apprends le français parce que c'est une belle langue. Prirodnije, je m'appelle Alex et j'apprends le français parce que c'est une belle langue. Stižemo do našeg specijalca u jednini, a to je upitni pridjev quel ili quel, znači koji ili koja. Ova reč menja svoj oblik u zavisnosti od toga da li je imenica uz nju muškog ili ženskog roda. Ako je imenica muškog roda, pišemo quel sa jedan L. Primjer, quel est ton film préféré? Quel est ton film préféré? Ako je ženskog roda, dodajemo LE. Primjer, quelle est ta série préférée? Quelle est ta série préférée? Isti ovaj uputni pridjev ima i svoje množinske oblike, quel i quel. Oni znače koji ili koje u množini. Veoma je važno zapamtiti da se u govoru izgovaraju potpuno isto kao i u jednini, ali se pišu drugačije, sa dodatim S na kraju. Za muški rod u množini imamo primjer quels sont tes loisirs? Quels sont tes loisirs? A za ženski rod u množini quelles sont tes couleurs préférées? Quelles sont tes couleurs préférées? Ako želite da sve ove strukture uvežbate u praksi i konačno porvojite francuski tečno bez straha, pozivam vas da se priključite našim interaktivnim online grupnim časovima. Nastava se održava nedeljom od 6 do pola 8 za nivoje od A2 do B1+. Broj mjesta u grupama je strogo ograničen kako bismo zadržili visok kvalitet rada. Zato obezbedite svoje mjesto na vreme i pošaljite prijavu već danas na e-mail francuski-na-gmail.com. Hvala vam puno, ne zaboravite like, subscribe, komentar i da šerujete ovaj video. Vidimo se na času. Au revoir!